Ćao, ja sam Maja. Ovo je moj drugi video post u kome ću vam opet malo pričati o pletenju. Ako me gledate preko YouTube-a, ispod možete naći link do mog bloga na kome ću također postaviti ovaj video i ispod neke beleške linkove do projekata o kojima govorim. Krenut ću od jednog jako interesantnog šala koji radim ovih dana. Radi se o šalu Marin, čuvene dizajnerke iz Olde. Kreće se odavde i ovo je pravac pletenja, ali će se nositi ovako i lučnog je oblika sa markerima od Twitchy. Jako su zgodni. Mustru sam dobila preko Ravelrya učestvujući u nagradnoj igri koju su organizovali Knit Girls na temi Stash Dash. Tako da ovu mustru inače možete kupiti na Ravelryu, ali eto ja sam je dobila kao poklon. Jako je interesantno napisano. Ja nikad ne bih mogla da vidim sa slike kako je ovo urađeno i nikad ne bi na taj način možda uradila ove talasiće, ali svejedno je sasvim sjajno iskustvo, naročito mi se sviđa ova ivica ovde. Pošto aparat ne može baš zgodno da zoomira, postavit ću i neke fotografije ispod ovog video posta. Nezgodna stvar je u tome što sam ovaj šal ispletla skoro do kraja, međutim nije mi se pogodio broj petlji u ovom delu i nije mi se dopalo kako ovo ovdje izgleda pri dodavanju petlji, pa sam ga skroz poparala i sad zaista je sve u redu. Po iskustvu iz jednog drugog projekta vidjela sam da nije sve jedno kada se rade dodavanje ukrštenih petlji. Da li se rade na lijevo, desno, s koje strane se hvataju. Tako da sam sad to uključila u ovaj projekat i stvarno sjajno izgleda. Tako da ga zaista sa voljom nastavljam dalje. Projekat koji sam pomenula, na kome sam proučila to dodavanje petlji na razne načine, jeste ovaj okovratnik. Stavit ću link do autora ove mustre. Radila sam je kao, znači, evo, to je, tako izgleda. Radila sam ovaj okovratnik kao tester, znači isto na Ravelryu sam se prijavila na jednu temu koja okuplja dizajnere koji pre nego što izbace mustru u prodaju ili na bilo koji drugi download, ponude da se mi prijavimo i da testiramo njihovu mustru tražeći pogreške ili ne. Tako da smo mi samim tim dobili besplatno ovu mustru, imali smo obavezu da uradimo do određenog datuma sam predmet i da postavimo slike, što je sasvim ok, oni dobiju ispravljenu mustru, a mi imamo priliku da probamo tako nešto. Tako da sam ovdje zaista, pošto se plete u ovom pravcu, isprobala ovo skretanje stalno i te talasiće, kako se rade u potpunosti. Tako da je ovo jedan jako zanimljiv okovratnik. Ono što sam uspjela i da završim još, jeste jedna kapica koju ste slike vjerojatno vidjeli na Ravelryu. Mustra koju sam koristila je Catherine Hat. Evo kako izgleda. Znači, skroz je slatka. Sa pletenicama malim i velikim. I relativno se brzo radi. Nisam napomenula da i ovaj Marin i ova kapa su rađeni od istog materijala koji sam kupila u predivu Alisa u Novoj Pazovi i jako sam zadovoljna, boja je fantastična, znači uvek se presija, uvek daje neku drugu boju sive, plus mešavina je pamuka i vune, tako da je malo teža vuna i jako lepo ispada i ovdje i na kapici. Šta sam još završila? Završila sam jedan okovratnik, ovo je Heklano, duplije, znači za skroz omotavanje, baš pravo zimsko. Heklano je od neke stare munice, sad ne znam da ću ne da kažem koja, jer sam izgubila etiketu, mislim da je neki Unitas.
sad koliko može da se vidi jer je dosta tamno. Heklano je od sa heklicom od 4 mm ili 5. To je kombinacija visokih i poluvisokih stubića, krajnje jednostavno. Evo ovdje se već malo bolje vidi. Znači, iako je heklano dosta je mekano, jer je malo deblja heklica nego što je samo predivo tražilo. Ono što još radim jesu rukavice koje sam završila pre nekog vremena, jednu i drugu, evo da pokažem i drugu. Znači to je to, brown, jednostavne, sve u glat bodu, jer sam htjela da preko njih našijem ovaj kožni deo. Taj kožni deo je sa rukavica još od moje mame, ali je jako interesantan i mislim da nisam vidjela ni u prodavnicama tako nešto. Sad ću imati malo muke da to ušijem, morat ću vjerovatno da držim rukavicu na ruci dok ušivam, ali isplatit će se. Tako da je to još jedan od projekata koji čeka da se završi. Kad smo kod rukavica, pravim još jedne, male, ovu ne mogu da probam. To je za mog starijeg bratanca. Znači, gotov je palac, jedan prst i ostaje još tri prsta i naravno još jedna rukavica. Kombinacija je raznih boja od ostataka, znači evo ponovo ovog sivog od prediva Alisa i ove štrapice su kombinacije teget i crno i pojedna nit od sivog, tako da je potpuno šarana. Ono što pravim još za decu jeste u okviru naše akcije za svratište u Novom Sadu. Znači, posle akcije koju smo radili za svratište u Beogradu, sada do 15. decembra možete se i vi uključiti, znači ima vremena. Stavit ću ispod video posta i podatke gdje možete više da se interesujete ovoj akciji. Znači, pletemo za decu u svratištu za sve veličine. Znači, možete raditi za manju i za veću decu. Možete donirati neku staru odeću i slati direktno na svratištu u Novom Sadu ili preko ovih linkova koje ću dati. Se informisati. Mi smo dobili nekoliko nas iz Beograda. Sponzorisao je ovaj projekat i radnja pozamanterija NACA 021 iz Novog Sada i ja sam se odlučila za ova dva klupka, po 100 grama su i oba su akrilik. Tu se na iglama broj 4, tako da će ići brzo i nameravam od ovdje napravim jedan prsluk veličine možda za 6 godina. Tako da je to dečije stvari. Ono što još radim, heklanu. Znači, ko me zna i ko prati moje radove, zna da ja uvijek radim po nekoliko stvari odjednom, jer radim onako kako sam raspoložena. Kad mi se hekla, onda uzmem pa heklam ovu torbu. Znači, rađeno je dno od niskih stubića, a telo je rađeno od kombinacije niskog stubića i lančića. Vjerojatno će se vidjeti i na fotografiji malo bolje. Znači, niski stubić, lančić, niski stubić, lančić, a onda u sljedećem redu upadamo niski stubić iznad lančića. Tako da se malo brže radi nego niski stubić i mekše je dosta. Ne znam koliko može da se vidi. Biće jako fino. Kombinacija je pamuka, ostataka. Ako se sjećate majice Gemini koje sam radila letos, ovo su ostaci, a kombinovano je sa ostacima sive, zelene, ubacit ću posle malo i neke plave i ove zelene, tako da će se to sad nastaviti gore u kombinaciji sa ovim šarenim. Tu je još i jedan mali početak. Žuti džemper, evo koliko sam stigla. Znači, isplila sam mnogo više tako
toliko, ali sam shvatila da ipak nisam ja, ni ova vunica, niti ja za 2,5 mm ingle, tako sam se vratila na 3 i mislim da sad ispada. Evo, to je sve pletenje, dobro i nije malo, ima tu još dosta posla. Šta još mogu da, osim ovoga, da vam pomenem i osim svratišta, akcije za svratišta koje sam pomenula, rezervišite 1. decembar, tada će u Novom Mercatoru na Novom Beogradu biti organizovano jedno druženje sa pozamanterijom Marti, koji će biti sponzori. Znači, bit ćemo u holu samog tržnog centra, plesti, družiti se. To bi trebalo da bude jako lepo. Pored toga, zaista sam zadovoljna kako ide škola pletenja i heklanja. Na mom drugom blogu školapletenja.wordpress.com možete vidjeti kako to sve izgleda. Upravo smo završili jedan kurs heklanja, a ostalo imamo i početni kurs koji je sad već na drugom času i polaznice su već naučile i glas bod. A uskoro kreće napredni kurs kada će druga grupa početi da uči i pletenje u krug i onda tek nastaju sve one lepe stvari kao što su kape, čarape i rukavice. A stalno sredom već još od početka leta imamo radionice na kojima zaista se lepo i družimo i prosto ne stižem ni da fotografišem sve njih zbog toga, pošto se jako fino slažemo i oni već rade dosta i džempere i kape, rukavice, čak jedan pončo i zaista naprave svašta lepo. Eto, to je sve za ovaj put. Nadam se da će sljedeći put biti više, a vi slobodno napišite ispod ovog video posta ako bi se želili i nešto drugo da vidite. Ćao!